Dragi prijatelji, večeras ću vam u čudnim pričama ispričati jednu baš čudnu priču koju nisam uspeo do kraja da je odgonetnem, ali pokušat ću ipak da koliko toliko dam neko logično objašnjenje u smislu mog mišljenja i neke moje pretpostavke. Sve je počelo 20. novembra 2018. godine kada je brat jednog čoveka, zvaćemo ga Dule, došao je u policijsku stanicu Subotica i prijavio je nestanak svog rođenog brata, Dragana Zolnajića, i prijavio je nestanak svoje snaje Svetlane. Sa Duletom je bio i jedan od sinova Dragana i Svetlane. I on je također sa svojim stricem prijavio nestanak svojih roditelja. Rekao je da od 20. novembra pokušava da dobije svoga oca i da se brine zašto mu se on ne javlja. Međutim, moramo da počnemo od samog početka, da vidimo ko je Dragan Zolnajić i ko je njegova supruga Svetlana Zolnajić. Dragan Zolnajić je rođen 1965. godine u Subotici. Tu je završio osnovnu i srednju školu. Voleo je mnoge stvari u životu, ali najviše na svetu je voleo fudbal, i to ne bilo koji fudbal, nego voleo je jedan klub koji se zvao Fudbalski klub Bačka 1901. To je zapravo najstariji fudbalski klub ne samo u Srbiji, nego zvanično je važio za najstariji fudbalski klub u bivšoj socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji. On je osnovan još 1894. godine, ali od 1901. godine on se takmiči u tim ligama u kojim se takmiči i nikada nije ispao, nikad se nije gasio. Stalno je standardan i od 1901. se zove FK Bačka. Dragan je voleo ovaj fudbalski klub. U početku je maštao o tome da jednog dana postane i fudbaler ovog kluba, međutim nije bio baš talentovan za igranje fudbala, ali i dalje je bio vatreni navijač FK Bačka. On je veliki deo svog vremena provodio na tim fudbalskim utakmicama, gledajući i navijajući za ovaj klub. Dragan odmah posle srednje škole upoznaje jednu prelepu devojku, ona se zvala Svetlana, ona je rođena 1972. godine, bila je mlađa od njega 7 godina i kada je Dragan stasao baš u onog mladića od 26-27 godina, ona je otprilike tada završila srednju školu i njih dvoje su odlučili da se uzmu. I Dragan u međuvremenu je počeo da se bavi trgovinom voća na veliko. I to ne samo da se bavio u smislu neke sitne trgovine, on je zapravo postao jedan od glavnih trgovaca na Kvantaškoj pijaci u Subotici. I važio je za čoveka koji okreće veliki novac. On je odmah kupio i plac, napravio je kuću u naselju Aleksandrovo, to je prigradsko naselje u Subotici, i tamo je u dogovoru sa svojom suprugom Svetlanom napravio baš lep utak za život. Njih dvoje dobijaju 2 sina i kćer. Dragan od trgovine voćem je zaradio ogroman novac i on je počeo da važi za jednog od bogatih ljudi u Subotici. I sada, čim počnu da se vrte velike pare, odmah počinju da se javljaju i neke ideje da vam se zapravo ostvare dečački snovi. I pošto je Draganu jedan od glavnih snova bio da igra za FK Bačka, on je odlučio da na neki način bude deo ovog kluba u smislu sponzora. I on je godinama sponzorisao i na neki način finansirao ovaj fudbalski klub. Naravno, nije on bio sam u toj priči. I na kraju, da bi im se fudbalski klub odužio, klub je njima omogućio da postanu članovi uprave. I Dragan je tako postao član uprave FK Bačka. Bio je jako ponosan zbog toga. I sada je sve više i više ubacivao u fudbalski klub,
A ja se sećam jedne davne izjave bivšeg italijanskog predsjednika kada je rekao ako želiš nekog da uništiš, onda mu preporuči ili da kupi fudbalski klub, a ako ga baš mnogo mrziš, onda mu pokloni svoj fudbalski klub. Jer Berlusconi je u fudbal ušao kao milijarder, a izašao je malte ne praznih džepova. To je bar njegova lična izjava. Svi se sećamo ko je bio Berlusconi, bio je i predsjednik Italije, bio je i TV mogul u Italiji, ali svi ga pamtimo kao vlasnika fudbalskog kluba Milan. Tako da on je to rekao najverovatnije iz srca i iz iskustva na kraju krajeva. I najverovatnije da ovaj Berlusconijev savjet nije Dragan čuo. On je, bez obzira što se ne radi o fudbalskom klubu Milan, on je Bačku doživljavao više od Milana. On je nesebično ulagao svoj novac u ovaj klub. E sada, da li klub kao klub je imao i svoj lanac kladionica ili svašta nešto, priča se da je Dragan počeo da ulaže velike pare na klađenja. Odnosno, kako se to u našem narodu kaže, počeo je da se kocka. Ulagao je veliki novac i nije ni primjećivao da je sve više ostajao bez novca. Fudbalski klub je zapravo crna rupa za novac. I ući u tu priču, a da niste pravi vuk, to je znači totalna propast. E sada, da ne ispadne da ja pričam nešto protiv fudbala, moj savjet je svim ljudima, pa i onima koji se bave biznisom, da se ne hvataju u kolo koje ne znaju da igraju. Tako da ne bude ona priča našla se vila zašto nije bila. A Dragan je očigledno bio vila koja nije bila za ovo fudbalsko kolo. Ali eto, on je izabran i za sportskog direktora FK Bačka 1901. I onda je smatrao da kao sportski direktor treba da se što više onako isprsi i ulagao je on tu i u kupovinu igrača, svašta nešto je radio i 2016. godine u FK Bačka se nešto dešava i tadašnji predsjednik fudbalskog kluba napušta taj klub. Najverovatnije da je osetio da duvaju neki opasni vetrovi, da je opasno da se pliva u tim fudbalskim vodama i čovjek je napustio brod. Otišao je iz FK Bačka. I sada skupština kluba treba da izabere novog predsjednika, ko će da upravlja klubom. I šta se dešava u ovoj priči? Pa upravo ono što se dešava u svakoj priči u Srbiji. Bez obzira da li se bira predsjednik mesne zajednice u nekom selu, da li se bira novi direktor neke seoske škole, da li se bira novi predsjednik neke stranke. Uvek mora da dođe do neke podele, cepanje bar na 2 dela, a nekada na 3, 4 pa i 5 delova. I sada što je najgore, u toj priči svaka frakcija ima svog najboljeg kandidata za to mesto. I vide sebe pored njega kao ono, mi smo te postavili, ti ćeš sada da nam ostvariš to i to. Odmah vide neku svoju dobit. To se desilo i u ovom slučaju. Doduše nije bilo 4 ili 5 tih frakcija, pojavile su se samo 2. Ali te 2 frakcije počinju da ratuju. Frakcija kojoj je pripadao Dragan odlučila je da izvrši puč. Oni su u jednom trenutku odabrali pravi dan kada je najpogodniji za to što planiraju i upali su u prostorije fudbalskog kluba i izbacili su sekretara kluba napolje. I šta rade dalje? Oni obijaju i kasu fudbalskog kluba, ne u smislu samo da uzmu novac, nego i sve ono što im je potrebno da bi se legalizovali. To znači pečat, određenu dokumentaciju i svašta nešto. Međutim, oni nisu valjda ni bili svesni kako su ozbiljno krivično delo uradili. Zamislite, obijate kasu. Ima vas više od 3. To je već organizovana grupa. Konfiskuje se $500.000 dinara.
Sada, pred zakonom, to izgleda kao pljačka, ne kao konfiskacija. A svako prisvajanje protivzakonito, ako je veće od 5.000 dinara, je krivično delo. Ali šta je najgore od onog što su oni ovde uradili? Oni prisvajaju pečat, falsifikuju ga. Možete da zamislite kako je to krivično delo. Zatim kreiraju jedan novi dokument, odlaze u APR i predaju taj isti dokument u kome piše da su predstavnici one druge frakcije iz kluba zapravo dali ostavke. A da su oni koji su predali taj novi dokument zapravo legitimni predstavnici kluba. To je faktički jedno teško krivično delo falsifikata. Jer moramo da kažemo još nešto. Ako jedan fudbalski klub ostane u svojoj ligi godinama, ne gasi se tamo u APR-u, postoji 124 godine, on dobija velike subvencije i finansijsku pomoć i od Fudbalskog saveza Srbije, pa čak i od UEFA. Tačno se zna koji klub koliko dobija. I radi se o velikoj cifri. Tako da nije mala stvar biti u fudbalu i zato valjda svi ljudi kada naprave velike pare i kada im udari novac i slava u glavu, ulaze u te fudbalske klubove. Ne bih sada da navodim imena mnogih ljudi koji su se uhvatili u tu priču, neki su i uspeli, međutim 90% njih je palo u bunar bez dna, jer fudbal je upravo ta priča. Međutim, šta se dešava? Ova druga frakcija, za koju su oni smatrali da su je nadmudrili, ona se ne predaje. Oni su odlučili da podnesu krivične prijave protiv pučista i to se i desilo. A jedan od pučista je upravo Dragan. I protiv Dragana se podnosi krivična prijava, pošto se on samoproglasio, ne samoproglasio, nego proglasili su ga njegovi pajtosi pučisti za sportskog direktora. On je dobio krivičnu prijavu, protiv njega se pokreće veliki postupak, treba da se plati velika kazna. Kreće njegov posao da ide jednom nizbrdicom, malte ne je bankrotirao. I zbog tog postupka nekim ljudima iz te grupe bilo je zabranjeno da napuštaju zemlju. Jedan od njih je upravo bio Dragan. I ne samo to, nego je svakog meseca morao da se javlja u policijsku stanicu, kako mu ne bi stavili nanogicu. I rekli su mu, ili ćeš da se javljaš redovno, ili ideš na nanogicu, ili ti određujemo pritvor do okončanja postupka. Možda je bilo najbolje da je Dragan otišao u pritvor, on je ipak odlučio da se brani sa slobode. Obavezao se da se uredno javlja, međutim, više posao nije cvetao kako je do tada on navikao. Najverovatnije mnogi poslovni partneri su čuli za njegove probleme sa zakonom, odmah su počeli da ga izbegavaju, nisu smeli da sklapaju velike poslove u smislu da dobija ko zna koliko šlepera tog voća pa da ga on posle prodaje marketima i tako dalje, jer čim se vodi postupak protiv vas može da se desi da ode čovek u zatvor i sada neko dao je recimo 1.500 tona jabuka i propadne mu priča zato što je bio neoprezan i nesmotren. Dragan je radio to na kamionima, na šleperima i dolazili su ljudi iz cele Srbije, ne samo iz Vojvodine, da bi na čuvenom subotičkom Kvantašu kupovali voće na veliko. I to se sada razvozilo marketima kako to funkcioniše i odjednom Dragan, od čoveka koji je važio za bogatog, koji zna da okrene velike pare, ostaje bez glavnog prihoda. I bez obzira što se sada vodi postupak protiv njega, on je i dalje u upravi kluba, ponovo su ga izabrali 2017. u novu upravu, ali više on nije onaj stari Dragan, nema love da on ulaže sada u fudbalski klub, počinje da se snalazi i da preživljava kako zna i ume. I sada on odlazi kod starih prijatelja koji su nekada od njega kupovali jabuke, kruške i ne znam šta već sve. On sada uzima od njih voće i pick-upom to razvozi po nekim piljarama i onu razliku
od kvantaša do piljare on uzima za sebe, a sutra dan ovim ljudima koji su mu dali robu nosi pare i uzima drugu robu. Od jednog velikog poslovnog čoveka pao je na sitnog trgovca. Međutim, kazne koje je morao da plaća i sudu i možda bankama ili već sve kome, ja to i ne znam, bile su velike, tako da mu je banka konfiskovala porodičnu kuću. I ona je, kako se to kaže, tu istu kuću na doboš i prodala drugom čoveku. Taj koji je kupio njegovu kuću nije imao nameru da živi u toj kući. On mu je faktički odredio kiriju. I sada čovek koji je napravio kuću sa svojom suprugom Svetlanom postaje podstanar u rođenoj kući. I jedino što je u toj priči bilo utešno za Svetlanu i za Dragana, to je da su im deca bila već velika i to su vrlo fina, lepa i dobro vaspitana i školovana deca. Jedan od sinova živi u Beogradu, vrlo je uspešan čovek. Drugi živi u Budimpešti, takođe je uspešan čovek. I imaju i ćerkicu koja studira uspešno medicinu u Novom Sadu. To je jedino Svetlanu tešilo. Međutim, ona je te 2016. godine rekla Draganu da mora da ide kod jedne svoje prijateljice u Sloveniju, koja je radila neki posao kako bi preko nje u stvari uspela da pronađe posao i da počne da radi u nekoj firmi. I 2016. godine Svetlana zaista odlazi za Sloveniju i ona je gore živela i radila. I dolazila je povremeno da bi obišla naravno svoju decu, svoje roditelje i naravno supruga. Posle toga bi se ona ponovo vratila u Sloveniju. I šta je sada tu jako bitno da se naglasi? Dragan se menja. On totalno je nezadovoljan. Bez obzira što sada nekako nalazi utehu u tim čestim odlascima na fudbalske utakmice, posmatra i treninge. Njemu je FK Bačka zapravo sve. Međutim, dobija i novi porok. Bar oni prijatelji koji su ga znali kažu da je počeo da se kocka. Nisu to bila ona samo sportska klađenja, po pričama nekih njegovih poznanika počeo je da igra i elektronski rulet. I šta se dešava? On ne samo da gubi veliki novac, on se i zadužuje. Na osnovu stare slave mnogi prijatelji su mu pozajmljivali novac. I prema pričama nekih njegovih poznanika, Dragan je u jednom trenutku prema tim svojim poverenicima imao obavezu da im isplati 300.000 eura. Znači, zadužio se ogroman novac. Te pare nije mogao nikako da zaradi, niti je imao šta da proda da bi to isplatio. I stalno se nekako vrteo u krug, najverovatnije je on počeo kada dođe Svetlana da je opterećuje i tim pričama, kako duguje te ovom, te onom. I sada Svetlana je njega poštovala zato što je znala da je on bio i dobar otac, bio je i dobar suprug. Svetlana je njega volela. Ali svaka normalna žena, kada primeti da je suprug počeo da se kocka, prestaje da voli tog čoveka, to je normalno. I gleda kako da se izvuče iz te priče. Zašto se svaka normalna žena izvlači iz takve priče? Jer svakoj normalnoj ženi, pre svega, nije najbitnija ljubav, nego joj je na prvom mestu najvažnija sigurnost. Njena sigurnost i sigurnost njene dece. A da bi ona bila sigurna, i naravno deca, treba da ima muža koji nije narkoman, koji nije kockar. Jer koliko god da nekada dobiju na toj kocki, to je jako malo koliko može da se potroši već sutra ujutru. Jer koliko god da ste dobili na toj kocki i da dođete kod svoje supruge i da kažete: dušo, evo vodim te na večeru, ideš da kupiš sada lepu jaknu, ideš da kupiš dobru torbu, dobio sam 10.000 ili dobio sam 50.000 eura.
Ona će vas gledati bledim očima kao mrena i imat će kiseo osmeh. Zašto? Jer zna da vi već sutra nećete imati ni jedan dinar. Ma ni jednu paru, kakav dinar. Jer nije problem što ćete to potrošiti, zadužit ćete se još više. Tako da će ona tu torbu koju bude kupila, da li je to Louis Vuitton ili bilo šta, morati da proda po 10 puta manjoj ceni da bi imala da kupi i da spremi ručak. Jer svaka normalna žena u tom svom suprugu koji je kockar ne vidi samo njegov lični problem, to je zapravo problem cele porodice. Nije tu samo problematika prokockanog novca, nego to što se bude zadužio sutra, to je zapravo dug koji ne preti samo njemu, nego žene gledaju, aha, to će naneti problema možda i mojoj deci, ne daj Bože, možda i meni. Jer taj koji bude došao da naplati taj dug, možda će ovde da dođe da pokaže neku silu, možda će mahati nekim pištoljem. Naravno, nijedna normalna žena takvog čoveka ne može da voli. Ona mu u početku daje savete nemoj, nemoj, nemoj i vidi da on svesno ide u problem i onda dolazi do zaključka, pa ako on mene ne sluša, znači da on mene i ne voli. Zašto bih ja volela njega? I jedan od prvih koraka koje treba da preduzmem, to je da ostavim ovog čoveka i da oni koji mu daju novac shvate da je taj dug zapravo njegov. I ja to apsolutno razumem. I podržavam stav svake žene koja tako razmišlja. Ovde je sada Svetlana našla posao u zapadnoj Evropi, u Sloveniji, to je sada zapad. Pretpostavljam da je svojoj deci slala neki novac, najverovatnije je imala i neki svoj račun gde je stavljala i neku svoju ušteđevinu za ne daj Bože i za neke crne dane. Računala je, eto još uvek sam mlada, imam svega 45 godina, u najboljim sam godinama, do 65. ja sam zaradila i penziju ovde u Sloveniji, vraćam se kao inostrani penzioner, ipak sam nešto uspela. Moći ću da pomognem sutra svojim unučićima. Svetlana je razmišljala ispravno. I najverovatnije da su joj i te njene prijateljice u Sloveniji davale savete da ona jednostavno ostavi Dragana i da otpočne u Sloveniji novi život. A šta to podrazumeva? To podrazumeva sve za jednu ženu. Pa i onaj emotivni deo. Na kraju krajeva Slovenija je puna prelepih ljudi i uspešnih ljudi, kojima nije glavna stvar ujutru kada ustanu da odmah popiju čašu rakije, da odu da se napiju i da posle radnog dana se vrate i premlate svoju ženu. I normalno sve je stvar kulture i ti ljudi koji se tamo rađaju, a čiji su roditelji došli iz recimo Crne Gore, Bosne ili Makedonije, Srbije, oni samim odrastanjem tamo poprimaju i mentalitet Slovenaca. I sada ne mora to da bude neki, ono što se kaže, genetski Slovenac. Može to da bude i jedan, recimo, Bosanac, koji je tamo rođen, stasao, zapadne za oko Svetlani, počnu priču, druženje i rodi se nova ljubav. I to je nešto što je sasvim normalno. Ja verujem da je Svetlana kao jedna onako lepa žena sigurno bila predmet raznih flertova sa tim našim ljudima koji žive i rade gore i najverovatnije da je i ona imala neku simpatiju i da je već počela da razmišlja kako treba da organizuje i taj emotivni deo života. Međutim, imala je sigurno problem u toj priči najverovatnije u svojoj psihi. Zašto? Zato što je ona ponela ovde ovaj naš mentalitet u smislu neću da uđem u novu vezu ako ne raščistim sa svojim suprugom, ja neću da ga lažem zbog dece, ja ću da se razvedem i tome slično. I boraveći gore u Sloveniji, najverovatnije da je i Svetlana poprimila taj malo zapadnjački sistem razmišljanja. I zaboravila je da ne može tek tako lako da kaže svom suprugu iz Srbije
da hoće da se razvede od njega zato što našla sam drugu vezu. Ne može muž iz Srbije da prihvati tek tako tu činjenicu da ima svog suparnika. Zato što su muškarci u Srbiji prilično onako temperamentniji i vatreniji u odnosu na one iz Slovenije. I čim je temperament, odmah ispadne problem. Jer muškarca u Srbiji je najbolje ostaviti na sljedeći način. Jednostavno nestanete, blokirate ga i ne javljate mu se. Odete u neku drugu državu ili neki drugi grad i samo mu preko advokata pošaljete zahtev za razvod. Jer u ovom slučaju Svetlana je bila u Sloveniji. Drugo, znala je da njen suprug ne sme da napusti ne Srbiju, nego teritoriju Subotice, a da se ne javi policiji. Njega bi odmah uhapsili. Sada, vi ste mu došli na noge. Dolazi Svetlana 10. novembra kako bi svom suprugu saopštila da ima nameru da se razvede od njega. Ja verujem da je ona imala neku emotivnu vezu, bar to je neka izjava njenih prijatelja, ali i da nije imala emotivnu vezu, sigurno je htela da mu kaže da je glavni razlog za razvod zato što se zaljubila u nekog normalnog čoveka. Jer htela je sigurno Dragana da ga prosvesti i da mu stavi do znanja koliko je on nisko pao. Ne želim da budem sa nekim ko je kockar, koji je napravio problem ne samo sebi, nego sutra može da bude taj problem celoj porodici i ovako ova kuća u koju dolazim sada kod tebe, koju smo zajedno stvarali, ti si je dao na hipoteku, odnosno izgubio si je. Da li plaćaš sada kiriju ili ne, ja to ne znam, ali znam da ti svakog meseca uvek dodajem neki novac ili šaljem Western Unionom ili kada dođem ovde ostavim ti neku kovertu kako bi se ti snalazio. I neću više takav život. To kada je rekla jadna Svetlana, najverovatnije nije ni znala da je zapravo potpisala sebi smrtnu presudu i da se oprašta od svog života. Šta je Dragan uradio, to će se tek videti kasnije, ali on počinje 17. novembra da priča kako mu je žena nestala. Trebala je da ide za Sloveniju 29. novembra. Takva je priča bila. Međutim, tu su joj lična dokumenta, ali nje nema. I sada se on pravda nekim svojim prijateljima i rođacima i počinje da priča da se plaši da su neki ljudi kojima on duguje veliki novac možda učinili neko zlo njegovoj supruzi ili da su je oteli kako bi od njega iznudili novac. I sada neko od tih njegovih prijatelja mu je i dao savjet. Pa dobro, Dragane, idi i to prijavi u policiju. Mi ne možemo da ti pomognemo. Šta je, da skupimo sada pare da je otkupimo? Jesi ti svestan koje su oni krivično delo uradili ako su oteli tvoju suprugu Svetlanu? Međutim, Dragan je najverovatnije govorio kako on ne sme da to prijavi policiji, jer oni će ko zna koje zlo da učine njegovoj voljenoj Svetlani. On odlazi i do bivše svekrve svoje rođene sestre i odnosi jednu vreću jabuka. To je bila subota 17. novembar i kaže, evo, doneo sam jabuke da imate da date deci kada dođu tu kod vas da vas obiđu, jer treba da vam odnesem ove jabuke dole do podruma. I sada njegova prija, kažemo, daj Dragane, šta ti je, što bi ti nosio do podruma, to ćemo ovde da ostavimo i onako da pravimo pite, dolaze sutra deca, nedelja, evo možeš i ti doći kod nas, bit će tu nedeljni ručak, dobrodošao si. I sada Dragan kaže, dobro, razmislit ću, hvala na pozivu. Naravno, Dragan se sutra dan nije pojavio. I ne samo sutra dan, on se nije pojavio u narednih nekoliko dana. Znači, od tog 17. novembra Dragan postaje nedostupan na svom telefonu. Niko nije mogao da ga dobije. Njegova deca
postaju jako uznemirene. Ne mogu da dobiju svoju majku od 16. Draganova rođena sestra, zapravo njihova tetka, ima informaciju da Svetlane nema od 16. A sada je i otac Dragan nedostupan na telefon. I jedan od sinova obraća se svom stricu, koji isto pokušava danima da dobije svog rođenog brata i na kraju je rekao svom sinovcu: dobro sine, dođi kod mene, idemo zajedno da prijavimo Draganov nestanak. I Dule je 20. novembra 2018. godine pristupio u policijsku stanicu sa svojim sinovcem i prijavio je nestanak Dragana Zolnajića i svoje snaje Svetlane Zolnajić. Tu su bili policajci koji su uzeli prijavu na zapis i počela je potraga za Draganom i za Svetlanom. Po svim policijskim stanicama je stigla centralna depeša da se traže ovo dvoje ljudi. A njihova deca su napravila objavu preko društvenih mreža da se traže Dragan i Svetlana, objavili su i njihove fotografije sa svim generalijama. I stavili su čak i brojeve svojih telefona. I zamolili su sve ljude, ako ih negde primete, da im odmah jave ili da prijave prvoj policijskoj stanici. Naravno, mnogi su se javljali da su ih negde videli, da su videli sličnog čoveka. To je trajalo tako danima. Ništa se nije znalo, ni gde je Dragan, ni gde je Svetlana. I onda iznenada 24. novembra, negde oko 16 časova, jedan čovek je telefonom javio Draganovom bratu da je primetio Draganov auto Fiat Doblo, bele boje, odmah tu iza vrtića u naselju Aleksandrovo. I da je siguran da se radi o Draganovom automobilu. Dule je odmah to javio policiji i oni su došli na samo lice mesta. I tamo su zaista zatekli Draganov automobil. Prednja leva guma mu je bila ispuštena, znači nije bila pocepana, nego ispuštena. I što je bilo interesantno, automobil je bio otključan i ključ je bio u bravi automobila. Međutim, ništa nije ukazivalo da je Dragan negde u blizini. Pitali su neke ljude da li su videli ko je dovezao ovaj automobil, koga je tu ostavio, niko nije znao. Kažu tu je već par sati, ali koga je ostavio i kad, mi ne znamo. Policija je tražila da pronađe neki trag nekog nasilja, u smislu sve je ukazivalo, bar po priči Draganovog brata, da je Dragana najverovatnije neko oteo. I onda je Draganov brat ispričao policajcima da Dragan duguje nekim ljudima navodno 300.000 eura i da je nestanak Svetlane i Dragana upravo vezan za taj finansijski dug. Da li je policija obavila neke razgovore sa eventualnim poveriocima Dragana Zolnajića, ja to sada ne znam, ali pretpostavljam da je najverovatnije i pokušala da stupi u kontakt sa nekima od njih, a možda je i obavila razgovor. Porodica Zolnajića je bila ubeđena da su Dragan i Svetlana oteti. Svi su onako pričali gde bi oni mogli da budu, šta je moglo da se desi, i oko 12 časova 28. novembra, kada se bivša svekrva Draganove rođene sestre vratila od lekara, ona je bila iznenađena kada je videla veliki broj policajaca u svom dvorištu i bila je uplašena. Požurila je i kada je ušla, tu je stajao i njen suprug, bio je i njen sin i ona je pitala šta se desilo. Kaže, mama, ostani tu u podrumu, dole ima neki problem. Svi smo živi, zdravi, međutim, desilo se nešto Draganu. I tada je saznala da je njena snaja, dok je silazila dole do podruma, pronašla telo Dragana Zolnajića koje je bilo u lokvi krvi. I naravno, pošto je uplašena žena pomislila da se radi
o mrtvom čoveku, ona je odmah pozvala policiju i hitnu pomoć i kada je policija stigla, oni su ustanovili da Dragan daje znake života. A hitna pomoć ga je odmah odvezla na urgentni centar u Subotici. Dragan je imao ranu na čelu iz koje je curila krv. On je ubrzo posle prijema u bolnici preminuo. A za to vreme policija u podrumu radi uviđaj i pored one lokve krvi pronalazi pištolj marke CZ kalibra 6,35. To je takozvani damski pištolj. To je pištolj koji je jako opasan, ali on nema veliku prostrelnu moć. On je jako opasan ako se nanese ustrelna rana u predelu stomaka ili nekog drugog tela, zato što zrno nema snagu da izađe, nego pravi takozvani rikošet. U ovom slučaju Dragan je ispalio sebi metak u čelo i metak je jedva probio njegovu čelnu kost i zadržao se u mozgu. To je osjećaj kao da je Dragan doživeo jedan teži oblik šloga. Znači, on je još uvek živ, ali on je bez svesti, u komi je. Sada ja ne znam da li je u jednom trenutku Dragan ipak izašao iz te kome i nešto rekao policajcima. Ali, ono što znam, to je da je policija odmah posle par sati, kada je Dragan umro, pronašla i Svetlanu. Svetlanu je pronašla nekoliko kilometara od centra grada, na jednom velikom imanju, odmah pored puta koji vodi od Subotice ka Paliću, pored jednog velikog tržnog centra, zapravo pored metroa, i ona je bila bačena u jednoj od dve šahte koje se nalaze jedna pored druge i služe za vodu. Znači, neko je otvorio poklopac šahte i bacio je unutra telo nesrećne Svetlane, koje je bilo omotano u dva ćebeta i preko nje je bilo bačeno 4 vreće jabuka. Iste onakve jabuke kakve je Dragan doneo i poklonio svojim prijateljima 17. novembra. I kada je policija izvukla Svetlanino telo i kada ju je odmotala, ustanovili su da Svetlana na sebi ima 2 rane. Imala je na grudima jednu prostrelnu ranu od metka i imala je takođe na vratu veliki rez od uveta do uveta. I prilikom uviđaja, pošto policija u blizini nigde nije videla i pronašla neku veću lokvu krvi, pa i u samoj šahti, to je ukazivalo da je ona ubijena na nekom drugom mestu i donešena i tu bačena. Prilikom obdukcije ustanovili su da je Svetlana prvo ubijena iz pištolja kalibra 9 mm pravo u srce. A posle toga, kada je već bila mrtva, ona je preklana. I zbog toga i iz samog tela nije iscurela velika količina krvi. I šta se sada dešava? Tužilaštvo i policija pokušava da napravi rekonstrukciju događaja. I oni su došli do zaključka da je najverovatnije izbila svađa između Svetlane i Dragana kod njih kući i da je Dragan, kada je saznao od Svetlane da ona ima nameru da ga ostavi i da se gore preuda u Sloveniji, izvadio pištolj, repetirao i pucao nesrećnoj ženi u grudi. Bilo kako bilo, on ju je ubio jednim metkom, što ukazuje da to nije ubistvo iz klasične strasti. Zašto? Da je ubistvo, bez obzira da li se radi vatrenim oružjem ili hladnim oružjem, vrši se nekoliko opaljenja. Da je ubistvo iz strasti, on bi je bar sa još nekoliko metaka pogodio. Tu čovek dobija takav napad da više nema kontrolu nad sobom. Čitav šaržer bi ispalio u nju. Pošto se to nije desilo, a ja ne verujem da on imao samo jedan metak,
I ja mislim da je on nehotice ubio Svetlanu. I onda se uplašio. I onda je najverovatnije pomislio, a šta će reći i naša jadna deca kada budu saznali da sam im ubio majku. Uhvatila ga je panika. I onda je pomislio, ja moram telo da odnesem na neko drugo mesto gde će moći krivica da se prebaci na nekog drugog. I najverovatnije da je on u početku mislio da odnese telo u blizinu Paličkog jezera i da ga baci kod onog centra koji je predviđen za izbeglice, odnosno za emigrante koji dolaze iz arapskog sveta, jer su oni skloni da napadaju žene. I onda je on Svetlanu, pošto je ona krvarila iz rane koju je zadobila usled pogotka metkom, umotao u ćebad i stavio je u svoj pick-up kako bi je odvezao tamo gde je i zamislio. Najverovatnije da je on preko nje odmah i natrpao one jabuke koje su mu bile u pick-upu i koje je planirao da odveze u neku piljaru. I krenuo je putem koji vodi ka Paličkom jezeru. Kada je vozio Dragan tim putem, on se setio u jednom trenutku da novi predsednik fudbalskog kluba Bačka ima odmah tu pored puta veliko imanje. To je u stvari kao jedna vikendica sa ogromnim placem na koju on retko kada dolazi i on je računao neće on tu sigurno dolaziti ko zna kad. Dragan je najverovatnije dobro znao tu vikendicu i to imanje, zato što je kao član skupštine fudbalskog kluba Bačka dolazio tu najverovatnije na neka roštiljanja, druženja i tako neke piknike. I tačno je znao gdje se i nalaze te šahte za vodu. Šta je on u tom trenutku smislio? Da je najbolje možda da ne rizikuje odlazak do Palića, da je najbolje tu da svrati, jer tamo u blizini jezera najverovatnije ima dosta milicije i policijskih punktova koji zapravo i paze na migrante da ne bi samo išli i pravili te probleme. I možda je bolje da on telo nesrećne Svetlane i baci u jednu od one dve šahte za koje je znao da se nalaze na imanju. I on je stao ispred tog velikog imanja, došao je do samih šahti, izvukao je telo svoje supruge, ubacio je u jednu od šahti, a onda je preko nje bacio 4 vreće jabuka i zatvorio je šahtu. Da bi onda potom napustio imanje i negde se usput otarasio oružja kojim je izvršeno ovo krivično delo. Ja verujem da je i nož i pištolj upravo bacio u Paličko jezero. Šta dalje radi Dragan? On je došao do zaključka da onu jednu vreću koja mu je ostala sa onim jabukama sutra odnese i pokloni svojim prijateljima. I da se požali kako eto nestala mu je supruga, da se plaši, da se brine za nju i kako je on zapravo sav skrhan bolom i brigom gde se nalazi Svetlana. I to je i uradio. Kasnije je išao i po kafanama i delovao je jako zabrinuto. Zapravo pokušavao je da tim svojim lažnim pričama na neki način stvori neki alibi i da ljudi pomisle kako je eto sutradan i on otet. I on je nestao u toj priči, odnosno između 17. i 18. da bi bio pronađen 28. teško ranjen u podrumu kuće svojih prijatelja. Takođe, činjenica da kada je pronađen njegov automobil 24. novembra, njegov rezervoar od automobila je bio pun goriva. To govori kao da se Dragan dvoumio da li da pokuša bekstvo ili da bude tu negde u blizini. I sada, tačno gde se on sve skrivao tih 10 dana, ostaje misterija. Ali mnogi ljudi su kasnije bili privedeni da bi se sa njima obavio informativni razgovor na tu temu i mnogima je rađen i poligraf. Između ostalog, poligraf je 3 puta rađen i Draganovoj rođenoj sestri.
Najverovatnije je možda policija sumnjala da se on u nekom periodu možda i skrivao kod nje u stanu, međutim, kako je ustanovljeno, nije. Poligrafu su bili podvrgnuti i još neki članovi njegove porodice, a i prijatelji. I niko nije doveden u situaciju i sumnju da ima bilo kakve veze sa ovim krivičnim delom koje je izvršio Dragan. Zapravo, policija je bila sigurna na kraju da je on ovo krivično delo izvršio sam i bez saučesnika. Takođe su bili sigurni da za sve to vreme, ako se negde skrivao, a skrivao se, da se nije skrivao kod ovih ljudi i da ga niko nije prikrivao. Po meni, ova priča ne samo da je mistična i čudna, ona je zapravo biografska priča ovog čoveka koji je uradio sve ovo i govori o njemu da zapravo nije bio sposoban ni za jednu priču koju je pokušao da uradi. Niti je on bio uspešan trgovac na kraju, niti je bio dobar sportski funkcioner, niti je savršeni zločinac. On nije mogao da živi sa teretom onoga što je uradio. Nije se on plašio ni zelenaša, ni kamataša, nije se plašio ničega. Nije mogao da živi sa saznanjem da je ubio majku svoje dece. I bez obzira što je upotrebio dve vrste oružja, ovo ubistvo nije ubistvo iz strasti, jer je zaista neobično. Upotrebljeno je vatreno oružje, a posle toga nož. Takva kombinacija nekako se ne uklapa u ubistvo iz strasti, bar nije takva praksa. I ono što je na mene ostavilo jako ružan utisak u vezi ovog čoveka, to je pre svega ubio je ženu, svoju suprugu. Onda njeno telo ostavlja na imanju svog prijatelja, ne razmišljajući da će on možda sutra da snosi neku krivicu i odgovornost. Možda posumnjaju da on ima veze sa tim ubistvom. Znači, uopšte ne razmišlja o svojim prijateljima, da bi potom odlučio da izvrši samoubistvo i odlazi da se ubije u podrumu kuće svojih prijatelja. To je vrhunac ludila. Sve što je uradio u ovoj suludoj priči koju je osmislio je sve veće i veće ludilo koje je radio. Pored svega toga što je on uradio strašno i opasno, u Subotici ni dan danas o njemu niko ne priča ni jednu ružnu reč. Svi su rekli, eto, čovek je puko ko zna iz kog razloga, uradio je to u nekom suludom trenutku, ali mi ćemo ga pamtiti kao jednog dobrog čoveka. Znači, i dan danas o njemu se priča kao o dobrom čoveku. Takođe i o njegovoj pokojnoj supruzi Svetlani. Govorili su i govore ljudi da je pamte kao jednu jako pozitivnu, lepu i uvek nasmejanu ženu, koja je znala svima da da pravi savet u datom trenutku. I govorili su da su oni bili zapravo jedan prelep par. I na prvi pogled, kada pogledam njihove slike, moram da budem iskren. Meni Dragan uopšte ne deluje kao neki manijak ili potencijalni ubica. On meni deluje onako domaćinski i kao čovek koji voli svoju suprugu. I zato meni sve ovo deluje da je do ovog ubistva došlo slučajno. Naravno, ne opravdava ga to. Ne može slučajno u nekog da se uperi pištolj. Ali ja mislim da je on pokušao da zastraši svoju ženu. U nekom trenutku tog svog napada, neke ljubomore i nekog ludila koje ga je uhvatilo. 90% sam ubeđen da je do opaljenja došlo nehotično i da je posle sve ovo što je radio u nekoj suludoj agoniji. Trudeći se pre svega da prikrije činjenicu od svoje dece da je on ubio njihovu majku. Najverovatnije kada je shvatio
da to što se desilo nije ružan san koji će jutrom nestati, on je odlučio da izvrši samoubistvo. Ali ne mogu da shvatim, pored toliko mesta da izvrši samoubistvo, on je odlučio da ode u podrum kuće svojih prijatelja i da se tamo ubije. Mogao je to da uradi u bilo kojoj tamo šumi u okolini Palića. Mada je možda bilo najbolje da je posle svega što mu se desilo, da je otišao u policijsku stanicu i da se prijavio. I da ne pravi nikakav cirkus i horor drugim ljudima. I zato savjetujem svim muškarcima da ne prete nikada nikome, a pogotovo ne svojim ženama i drugim ukućanima, vatrenim oružjem niti bilo čime. A pogotovo ne vatrenim oružjem, jer nikada ne znate kada će da opali. Jer ovaj čovek nije bio niti iskusan kriminalac koji ume da barata vatrenim oružjem, niti je bio pripadnik nekih policijskih ili vojnih formacija koje su obučene da rukuju vatrenim oružjem. Ispričao sam vam ovu pre svega jako čudnu priču i jako tužnu priču u nadi da ćete je shvatiti kao jednu vrstu pouke. A voleo bih da čujem i vaše mišljenje u komentarima kao dosad, a mi se vidimo u sledećim čudnim pričama. A do tada ja vas pozdravljam. Stop nasilju nad ženama!